Pitanje je da li je u tom trenutku moglo bolje. Pretpostavljam da. Znači, da. Zašto nije bilo bolje? To je sad priča koja je za analizu, za informacije koje jesu bile prisutne, za onoga ko treba da analizira sve te informacije koje su došle, bile, pričamo o Kini, mislim na informacije iz Kine, iz nama bliske Italije. Tako da verujem da je moglo da bude puno bolje. Nažalost, mi ćemo morati da imamo i popravni ispit. To je sigurno zbog prirode bolesti. I verovatno ne bi trebali da čekamo da nam se desi ponovo taj famozni drugi talas koji će sigurno biti. I ne bi trebali da ga čekamo ovako kako smo prvi talas čekali. Dakle, mislim da ne, ja i mama smo puki izvršioci i ostali anesteziolozi, lekari, infektolozi, pulmolozi, internisti, puki izvršioci posla. Dakle, mi smo oni koji smo na prvoj liniji. Snabdevanje lekovima, snabdevanje opremom, zaštitnom opremom, snabdevanje hranom, snabdevanje posteljinom, dakle, snabdevanje sredstvima za dezinfekciju, za čišćenje, snabdevanje sapunom, najobičnim, nije u našoj moći. Dakle, kad se desi tako nešto, tako čudo, to neko drugi mora da organizuje i radi. To nismo mi. Da li je zdravstvo bilo zatečeno ili je zdravstvo podcenilo taj prvi nalet, pa je onda bilo različitih priča, ne bih se ja na to vraćao, jer to se više služe politici. Kada se kaže zdravstvo ili da čovek dođe u vaše ruke, svi pacijenti ili pacijenti smatraju da je nekako potpuno normalno da vi budete spremni. U ovom slučaju je nešto što je nepoznato naletelo na vas. Ovo što ste rekli je tehnička strana. Moje sledeće pitanje za vas je za momu, posle ovoga što ste doživeli. Da li ste i tu sad spremni za sledeći drugi talas? Za prvi ste u hodu se nekako učili. Ja sam pitao doktora Jelenkova, da li ste bili kineska škola, da li ste bili američka škola, ruska škola, koga ste slušali, sebe ili druge? Evo to mi malo pojasnite. Ajmo mama najpre ti. Pa što se stručnog dela tiče, mi smo slušali, konkretno ja, znači i Amerikance i Ruse, ponajmanje Kineze. Znači, mada sam prvo skinuo njihov praktikum koji je prva opipljiva literatura izašla na internetu, a mogu da vam kažem da smo iz svega toga proizvukli nešto i proizveli nešto što je naše i primenjivo u našim lokalnim uslovima. Ipak mi nemamo i u klinikama taj nivo opreme kakav ima Nemačka ili neke razvijenije zemlje, tako da te baš radove i preporuke smo iskoristili onoliko dobro koliko smo mogli u realnim uslovima. A bilo je tu informacija sa svih strana i od kolega koji žive i rade u inostranstvu, vrlo upotrebljivih iskustava. Konkretno meni su oči otvorili prve obdukcione analize koje su došle iz Amerike, tako da sam od tog trenutka počeo da posmatram bolest iz sasvim jednog drugog ugla. A prvi deo pitanja koji je vezan za zdravstvenu zaštitu, da li je zdravstveni sistem bio pripremljen, mislim da na globalnom nivou ni jedan zdravstveni sistem nije spremno dočekao pandemijsku krizu. Pogotovo zapadni model organizacije zdravstva gde osiguravajuće kuće i društva diktiraju politiku,
gde je to predeljeno na komercijalno, na profit, gde nema socijalne dimenzije, strateške dimenzije u zdravstvu. Tu su komunističke zemlje po meni u prednosti, znači ono što smo mi imamo za ostavštini od SFRJ Jugoslavije, Rusije od SSSR-a, Ukrajina isto. Mislim da su tu sistemi komunistički spremni za te disaster scenarije. Nekako zapadnjaci su suviše uljuljkani u komfor i to nisu uzimali u obzir. Tako da, kod njih je tek to bilo strašno psihički da oni shvate da njima može da se desi takva katastrofa.